Plus. Ko je to došao? Flag. Ovo, deset, flagma, čekaj. E, ali ne javlja se Mimi, da znaš, peđole. Ako se neki do recimo, ne znam. Ja ću da se mutujem da znate. E, ekipa, ali... Hoćeš da pređeš u drugi kanal sim da igra. E, Minja! Da? A dečko, bolji igrač od mene jebote, sada ja prođem da on ne jebi ga. Pa šta? Nije se pojavio, brate. Meseca, hoćeš, nema šta, igramo. Nije kvekarski. Do sutra, u 3 sata što uradimo, odigramo. Mora se završiti. Okej. Možemo ti i ja da odigram. Može. Svakako ćeš dobiti, ideš dalje. Ma ne, to, nego, znaš, dečko je dobar igrač. Kaj veze ima, pa šta, dočekate shorty mašine, mislim, sljedećim polom. Mogu ja, da, sa peđole tako hoćeš. Ti ne možeš! Minja može, šta si rekao, znaš, ono. Samo, nemoj Zokija, je. Da, ono, Minja je prvi rekao, ne? Da. E, obratite pažnju kako se kreće ovaj klač, brate, ne znam da ste gledali Vesketa. Gledao sam ga. Ne, Veske, ali Zoka, kako si odigrao, je? Zoka! Jel to bilo na Vokenu tako tesno, jeli? I nemoj reći da ne vježbaš duele, nemoj to govorit nikad više. Ne vježbam svega mi. No jevo, a buraz moje, svaka čast. Ono što sam igrao sa Zvesketom, to je sve što sam igrao. I sad dobi dana malo. Dobro. Zoka je IQ 150, 100% jebote. Naravno. Da ga vređaš sad, brate. Zato je takvu ženu izabro, brate. Ja, bože, usraću se. E, pazi ovo. Veske slab Zoka ability pali. Ne. Od Duma, svaka čast. Da se suprotnosti privlače. Dobro, to ne ulazi jedno. Svaka čast Zoka, e. Hvala. I Minja, drago mi da si igrao, pogledat će sutra tvoj ovoga meče. Pa nisam toliko loš bio, mislim. A znam da je dobio dobar kvek, jer... Igrao je, brate, Šokica, ono... Aaaa, Šoki je fulavo sredo četvrtak, ali danas je ubio, a? Da. Aaaa, svaka čast, super, baš mi je drago. Ja mislim da nisam toliko, ono, okej sam i relativno tajmova, nisam, ono, nisam silovao. Da, jesi gađao, je? Okej sam, ono. Sredina, nisam nešto ni ludovo, ali sam pogađao. Super. Ali kad mi uzme mi ono, ubije me pa... Tako, pa se nahila, da. Koliko Veske imam. Jasno, da. Super, Minja. Koliko vlada s uzimanjem ovoga. Da sam bio katastrofa, brata. Bio sam... Buraz, štiti mega health, ne znam si ikad uzao jednu, brate. Minja. A? Treba igrati, tako. Evo se vežba, brate. Kažem, i nisam teo scale-a namjerno. Eto. Super, odlično. Ali taj LG, brate, Veske, to ono... Ubica. Imao sam bolje LG od Veske, tako da. Jes ja, svaka čast. Jel igrao sa klačem ili ne? Pa igrao je sa klačem. Klača Voken. Imao sam ja 56% na Veske, to kad igrao s klačem. Pa nije. Di si, Shorty? Evo me. Si dobar? Pa evo. Ide, a? Ide. Shorty, brate, kida, ja. Ja sam govorio starta i dalje tvrdim, on je za recimo pola koplja bolje igrač od nas. Shorty je mehanički igrač, jedan od top 4, top 3, top 4. Ma daj, nemoj sere. Da, sereš samo kad si tlak digne, onda fulaš sve. Nemoj si tlak dizati. Da, ali top 1 kenjera da ga ne ide. Da, ne. A neki dan ga svilja nije išlo, nije ga išlo ono, znaš, movement i game. Dobro, svi imamo ono, jedan dan. Ali inače, Shorty svaka čast. Šokica i kad kida, on se žali nervira. Mislim, nije, misliš šta? Nije, brate. A jesu, uvek se žali. Lupa, miša, tastaturu, psuje, ja pogledam, on čovjek ima kdr tipa 3,5. Ja, što sad, Kenji, ajde. I 20 pragova, brate. Shorty je mehanički igrač, samo takav igrač. Ali on ono kao Djokovic, da. Težnika savršenstva, znaš. I to treba, da. Još to Kenja, te bolje. On samo sluša i ne veruje. Da li si se iskezio kao majke? Ma nije, ali kažem. Ej, meni najteže Shorty je pogodit, majke mi. Jevo, desno, gore, dole, skok. Koji, kak to strefaš, daj mi pje... Meni raketom nije. A pazi, ja imam... Nije, meni je problem svi, ali kad igra u formi. Ja gledam njegov stream, ono, u streamu ne možeš ti shvatit, stream, ono, znaš. Da, ne možeš se vidjeti. Ništa se ne može vidjeti, ali gledam igra... Ne mogu ga na moltenu pogoditi krilom da sjebe matere. A ja baš imam osjećaj da se jako loše dođujem, bro. Ti dođuješ top 2, sigurno. Dođuješ dobro, bro. Ali
vidiš, brate, ne možeš Veske tu da uzmiš ništa, ne možeš... Kontrola, kontrola, brate, kontrola i pozicija, brate. A gdje je streamer? E, dođi kod mene na stream, ili na YouTube. Imaš na grupi, Quake. Nemam Viber na jebenom kompu. Idi na moj stream, na Shortilo, znaš. Može. Može, tu sam ono i ja stavio. Super, baš dobra priča jedna. I Mike Aime i Sean, brate. Da, isto partija, brate, ono. Ja ne mogu vidjeti, Mike je isto vjerojatno ubio negdje. Iako je Sean u duelu, je Sean igrač jedno. Ne, iznervira se Mike isto brzo, ko i ja, kad me ne ide. Da. To bilo je 2-2, Mike se ubio i tačno se tu vidio nekako, ko da je izgubio ono. Bolje da igra. Stigo Lega, ajde, on će ovaj grinči Lega igrati. E pa ako hoće onda da izađem iz partije ovog da to pratim. Ajde, može jedna warm up sam da odradim i... Ajde. Ajde, ono warm up, da te mi ćemo gledati ovo i... Da. Shorty! Kaži. Imaš 10 viewera, e. Idi. Ha, pare samo ležu na račun, da. Oš bar pivo, e. Ma idi. Da častiš od toga. Da, bre. Strašno. Da, ovaj Foki, cimaj pimpa da i odigrate sajt. Da, cimajte se na grupi. Kako se zove ono u ovome? Q3 pin. Je, na Viberu, a? Dalibor. Dalibor... Đurić, Durić. Vla. A, uff. Dalibor, Đurić. Da. Ja, Šorti, ja mislim da sam tebe dobio sam... I to baš na ZTNL. Tako beže bilo. Dobio si ti mene, brate, 6-7 partija. Tu smo možda 50-50. Pa jesi, brate, kad ono, kad god si uzu skjela, mogu sam da duvam kitu, brate, no. Dobro, da, sa skjelom, da. O, da, definitivno. Ali sa drugim čempovima, mora još da ste veliki. A da, igramo u duele, Minja, drugi tjedan, a? No, igramo sve, brate. Može. Gle Vesketa, stari moj. Predikcija. Kakva predikcija? Zašto ja to ne znam? Nego je... Meni je žao Simice sad. Meni je žao, on mi je tako da nas bio, brate. Da, Sima dobar. Mene duele i trpe, brate. Ljudi, da vam kažem... Ma jasno, to je, znam. Ljudi, da vam kažem nešto, ja mislim da ovdje sem Vesketa, teško ko može Simu dobije, brate, duel. Sad vi gledajte kad budemo igrali, brate. Ja dobio Zoki Simu duel. Zoki si dobio Simu duel. Shorty, ja sam ga dobio duel. Jeste, bro, ono skoro nešto. E, pa ne znam, ali ono, ovo zadnje što sam gledao kako igra Sima... Dobro, kad je dobio komp, to ne znam, da. Ja mnogo, sam recimo bolje. Simu dobio više puta nego od mene, ali opet samo sa skjelom. I na starom kompu, jebi ga, brate. Da, stari komp je igra. Da. Ja sam gledao, bio 4-0 i onda me on bio na kraju 19-4, već. Ujebno. Stvarno? Da. Jebi ga, to nije stvar, imam umjeta nego... Ili 14-4, tako nešto, mnogo Zato što ne igraš duele, Manu, jebi ga. Pa ne igram, već. E pa to je problem, da. E, vidiš, što se tiče duela i naprezanja, kad bih igrao i već to, onda ti više vjerojatno ne bi bilo toliko napornije, jer bi recimo tajmovanje i tako neke stvari, bi radio automatski. Normalno. Ne bi razmišljao toliko, ja vidim, mega mi je toliko... Minja! Ja tebe shvaćam, ali za mene Quake su dueli. Znaš zašto? Ja sam ko klinci, mi se zakačimo, kaže ajmo duel u Quake u 3. Znaš ono? Da. Znači Quake je, to je duel, a samo ekipa ga neće igrat zato što im je napora, normalno. Da. Meni recimo više volim da gledam duel, a da igram TDM. A ja bi recimo volio igrat duele da ekipa hoće igrat, a mi se nađemo na večer 4-4, šta ću ja sad sam igrat? Vidi, znaš šta je fora? Još je dobra ekipa za jebanci, a to je drugo, shvatiš? Jeste, ali vidi, okupimo se uveče nas 10. Da. I... Ej, ljudi, jeste pratili, sorry što prekidam, Quake grupu? Ne. Mimi je poslao, ja sam na karaokama, sorry. A jebi ga. Da, vidim sam. Ništa ispada, ono što jebi ga iznad. A ja bi igrat s njim sutra, ne bi ja da on dečko tako ispadne. Ali onda svi čekaju. Svi čekaju, dobro, mislim igra, da onda nema igram, toga. Onda igram, dobro. Ne, ti si pobedio. Ja sam samo... Dobro, u redu. Odmah upiši ovaj 2-0. To. I igraš ti, znači Šokice i Flegma igraju. Sljedeću partiju. Nemoj, daj mu Doki, brate.
Ne, da, Zoki. Ne može, brate, šta... A ne, sa Shortijem nisam igrao nikad. Takav ti je bracket, vidiš. Znači, Fragmentator Peđola igra protiv Shortije pobednika. Ali kad igramo to, je? Pa možete odmah sad. A daj mi TDM, molim te, sad sam došao s Bauštele, popio 3 pije, vjerujem. A niste za... pa isti... Samo 3! Zagraj se, zagraj se. Kutke pije. Idi igraj, pali jedan pa, brate. Okej, ajde, pozdrav. Ajde, čao. A možda budeš ovde, brate, šta? Igraš pa. Au! Reče čovjek popio 3 pive, nemojte mu zameriti. Sjebao sam se, nema veze. Nema opravdanja, nema opravdanja. Nema opravdanja. E, Dunja, slušaj ovo, kaže Quake nije ništa osobno, to je igra. A nije ništa osobno, potrošio se 10.000 sati u Quake nije osobno. Tako je, da, brate. Uvijek je na nož, znaš ono. Bukvalno, dobro si to rekao. To što sam ja rekao, niki neće priznat, e. E, ljudi, ljudi. Kako nije Quake i Quake nije zajebancija, e. Sekund jedan samo, da ispratimo posle Pimpa i ovog, kako se zove? Fokija, Fokija. Fokija, da, da odstrimo to, pa posle možda igramo. Kad počne igra, Shorty? Pa ne znam. Pa evo kaže da opikaju. Evo, radi warm up, ja, on isto radi warm up i... Važi, recite kad ste ono... To Simo je prvi, a nije prvi. Pet nisam vidio. Bravo, bravo. Može se izvlačit na ping. Idi vežbaj bre. Sima. Challenge. Zezan je to. Kako ste ti ozbiljni? Pazi ti ovo kad vidim padnem u nesvest, brate. Vitraž ovaj. Ma ne vitraž, brate, nego taj tracking sa tim govnetom, brate. Vidi ovaj nail. Vidi ovaj nail je bemo. O tome vam pričam, brate. Joj, ja ničak, šta mu uradi? Mukica. Baš mi ga žao. Pa pazi, ja bi imao nula, ja bi imao nula fragova, brate, ovdje. Zato što znam kako igra Veske, brate, ovo. Ja se isfrustriram posle, tipa posle petog fraga, ne posle petog, posle jedno... sedmog, osmog mi padne totalno klapna, ne igra mi se uopšte. I onda samo dojenje, brate. Bukvalno. A pazi damage, za sedam samo. Dobra fora, Manu. Samo za 7 više ima Veske. Pa ja sam imao protiv Veske da je veći damage od Deep Embrace, ali sam izgubio. I to hiljadu veći, brate. Zoka, respekte! Da, li, da, to je sve super, ali uvijek kad igraš protiv debelog nekog čempa, više ga pogađaš, logično. Ima više. Normalno. A je on je kao Aizena, brate, ne razumem. Ooo, Loki! Ja rekao klača. Super. Ne, Lucky nije igra Aizena, nego igrao... A, DK-a igrao. Na kraju. Kome je izbavljeno? A nije, dobar je se. Drugu. Prvo igrao klača. Šta Shorty sad ti, ali izlaziš iz partija da streamuješ ili ne? Zagrijavaju se Šović. Jeste se zagrijali, brate. Pa Flegma je... Aha, biti, ne znam. Kad se zagrijate, recite, ja ću da izađem iz ovog, brate. Partija i to je to. Ovo je kao, okej, vidim, mi je u nekom stanu, brate, frižider, šta je, lajsna dole neka. Kara, okej. I evo je old school dual mapa. Ne znam zašto je izbrisaše, brate. Ali ajde. Da, meni je ovo top mapa. Odlično. Stavili Tower of Kot, brate, neki tamo... Da, Tower of Kot koju ne može se nađemo, brate. Pa dobro, evo, Deep Embrace je super mapa. Deep Embrace je do jaja, pa samo da je optimizuo još malo. I da, i svi plaćemo za nekim edge-om ili nešto tako, nešto, neku staru mapu kada bi obnovili, brate, to bi bilo to. Pa da, ili što kažu ovi, kako se zove Pro Četvorka, ili... Ili onaj Cut Return 2, on je sličan koko Raptor, brate, a dobra je mapa. Nešto od te starih mapa, razumiješ, jer onako 90% ono, na Quake staraca igra ovdje. Pa, uglavnom, da. Pa ne, oni para od starih igrača, moraju napraviti nove. Apsolutno, da. Da, zato što stari pederi samo se žale, daj mi Quake 3, bo, gdje jebo, mrš.
Dobro, malo, imate istinu. Malo napredujte, jebote. Ja, malo napredujte. Šta radite? Gde si, Šonika? Nerviramo se. Puknut će ovaj Discord server. Gde smo platili za to? Šone, si gledao meč između Veskita i Zokija? Zoki pobedio. Za malo. Ali stvarno za malo. Ura. Uje. Si uzeo jednu mapu, jesi? Mislim jednu, ne. Tu drugu mapu, 10-9 da dobijem. Za malo da pobedim. Mislim jednu mapu da pobedim. To je uspeh. To je, tako je. Treba si da bežiš, bre. A doni stresne, moj muž. Ne mogu da bežim. Da, bre, sad ću da 7 dana samo o tome pričam. Moj muž dobio Veske, da. S tim, za malo. U, bravo. S tim što Luki nesem da kažem. Pazi, igrao sam ja s Veske. Dunja, gdje Luka, e? Jedan, ovaj, Blood Covenant, bilo 12-10 za Vesketa. U, jebo, dobro. Ima na onom, pa ima i snimljeno čak. Ali, ovaj, isto kontrola. A kako ono, u milisekundi, brate, zna kako da... Da, baš to, da. Nevjerovatno. Zna spawnove, zna sve, brate. Možda je netral talent. Da. Pa iskustvo puno isto znači. Malo pre smo pričali kao ne, nije on puno igrao pek. Igrao je... Ajde, Stimo, upri! Ne znam, 2000 od 2001. do 2008. brate, i samo je bio vojc. Znači igrao čovjek 6 godina pek. I imali ste gronicu. Slušaj, znači, kad je dobra konkurencija između likova, kad su svi do jaja, moraju svi do jaja dan danas da igraju. Pazi, plus to, zamisli ceo Fuse i igraš po ceo dan, brate, i vidite da nisi. Oni, oni svi, brate, ne znam, Sima, Veske, Kiki, ovaj, Zulum, Serđo, brate, Snake, idi u kurac, Rambo, njih milijon. Znate da je Zoki bežao mjesec dana iz škole, išao igronicu. Da bi te vidio, jeli? I onda ga... Šale navato. Bravo, Zoki! To je pravi Quaker. Ste te izlomio ko budalo. A nisam igrao Quake. Taj nije pre nikad dobio batine. Dobro, nema veze, ali je vrijedio. Što se dan danas vidi. Šale ga navato i pobjedio ga jedan na jedan. I onda išao u školu. Da, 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 sam ga dobio. Tipa, ajde, za Quake se živi, za Quake se umire. Ne znam šta su batine. Pa što, to buraz? Isto piče, bro. Čale beži ono kao kaže da je na poslu, a Čale igronice isto srepu. I samo igra Instagip Čale, vrate. To je za otud Zokiju talenac, brate, Zrejelu. Na Čaleta. Ne. Jeba, ajde, izvadi gantlet. Što sad kad nije nečim? Čučno. Nema, znaš šta, nema... Malo pre Kenjo jebote. Nema ni oružja često, brate, Sima, ne može dođe do oružja. Manje sačme da ga pogodi. Pa ne ode po LG, brate, u duelima mora suzmeti LG. Četvrta minuta, 12-1. Da. Šta hoćeš da kažeš ti? Uff, ništa. Da, evo... Sima je i dalje smiren i misle će pobediti, tako da... Sima je dobar igrač. Ne, meni se kod Sime najviše sviđa što on, ono i kad je... Sad čekaj, završim rečenicu. Što, ono, protiv koga je igrao? Protiv Fragminatora? Da. Tipo ono, gubio je 5-0, on i dalje je smireno. Znači, mogo sam da... Sima je dobro, je. Većina nas sa grupe ovde trenutno prisutnih već bi digla ruke, brate. Da, ja sam neko već... Ja bi ovdje popizdeo sad ova raketa druga, Simina, nikakav damage nije pravila do Vesketo, pogodila je tik pored. Ja povedem 5-0 i dignem drugu. To ne gore, to ne gore. Kao ovo je nerealno. Nervirao. Pazi ovo. Pa vidio ga jebi ga, trebao se pomeri. E, a na Vokenu, kroz teleport ubio Zoki railom. Vesketa, Veske je stao da počeše nos. Sve jedno bi ga pogodio. Au. Sve jedno bi ga pogodio. Čekao sam ga. Pa da, bukvalno je tako bilo. No. I Zoki ga je počešo revo. Au. Da. Da, ne možeš ti, brate. M kontrol, M mehanika, dobro. To je to. Što ga istripo. I on, brate, skakuće i skakuće skoči na mega. Ja bi skočio od Mega na drugu.
Verujte mi ljudi da je došao Hazard. Glovaj klaki. Da je došao Hazard, ljudi, mi bi ovdje... Pa ne znam. Mogli... Pa da li je došao? Pa ne znam, brate, ali lik igra bolesno dobro. Još nije bio 100 godina da igra, ono. Afka se samo sekao. Da, spreman. Čekam. Spreman. Ajde. Kad bude i ovaj spreman, pa da vas dodajem u partiju tamo. Toooo! Dobro si rekao Zoki, ima ga sad. Come back, come back, brate. Ej, jeb! Ovo je bez veze. To je to. Upisujemo ovo i prelazimo na drugi. Ovaj. A jadan Veske, sad mi njega žao, niko ne navija za njega. Ja navijam za Veske, kad bude challenger igrao, sad ne! Da, kad bude igrao challenger, sad ne! Ima ga pet, razumeš, celu partiju. Ne, Simice, non stop sam navijala za tebe, nego nisam znala da se uključio. A bukvalno ga otkaje po pet. Jao, Simice, ono! Dobro si igrao, nema šta. Da. Sad nije priči. Jednom da umre, razumeš, ono slučajno. Bravo, Sima! Ljudi, ako ćete da pratite... Sima, old school Quaker! Ko, Sajfter? Bravo. A, kurde. Bravo, Simo. Bravo, Veske. Da, pa popizdeo sam, brate. Bukvalno ga je ono 10 puta ga ostalo 5. Ping, da! Ping! Ajmo, ping i... Da, evo ovdje, brate, kod mene na streamu... A i CK nije tu. Nema šta, ko nije tu, samo ispadne. Da. A bez veze, CK prošao drugu rundu, brate. Ma, nema veze. On je...